Mi smo, nadam se, napravili lepu predstavu koju će se radovati i publika. Pošto se mi radujemo, pa ajde tu radost da prebacimo i na publiku. U pitanju je vrlo jednostavna priča. Ja sam otac jedne pop pevačice koja se ne pojavljuje na sceni. Boda je bivši muž, nećete mi verovati, zamislite Bodu kao muža jedne pop pevačice. A Vlada je trenutno u obradi te pop pevačice. Dalje vam neću ni jednu reč reći, jer treba da dođete da vidite o čemu se radi. Duhovit je zaplet. Zaplet je nešto što je na ivici trilera, a duhovit i smešan. Toliko od mene. Pa Irfan je rekao uglavnom sve. Mi, pošto se vrlo dobro poznajemo i sve, ne trošimo mnogo vremena na probama. One su vrlo konkretne, koncizne i tek toliko da popijemo kafu pre probe, da uradimo to koliko traje i posle toga se pozdravimo. Prema tome, ne gubimo energiju na stvarima... Mistifikacije. Da bome, nema mistifikacije, vrlo je konkretno i ja sam ubeđen da ćemo uživati u tome, a nadam se i ajde da će takva stvar biti sa publikom. Da ne kažem da sam uveren. Eto, toliko od mene. Pre svega moram da se zahvalim ljudima koji su nam učinili veliku čast da učestvuju na sceni onome što ćemo predstaviti i svima vama. Naravno, pre svega naši prijatelji, veliki srpski glumci, legende, reditelj i glumac Irfan Mensur i u ovom slučaju evo, samo glumac Slobodan Bodan Ivković. Nisam kao producent, ne znam. Što ne znači da nekom trenutku možda ne. Da. Ali zato svoj rad, svoj lik i delo su eto, uložili i sve ono što su radili dugo godina u našoj zemlji, naravno šire, a ja najbolje znam, pošto učestvujem zajedno sa njima u radu, svojski se potrudili da sve ovo što ćete videti u narodnom periodu, kada je u pitanju predstava i predstavljanje u našim mestima, naše opštine i opštine Inđija, da vidite sa koliko strasti, žara je sve urađeno i s moje strane i strane Centra za kulturu samo jedna ogromna zahvalnost za sve to što je rađeno i na sve ono što je što su kao ljudi učinili da mi eto imamo jednu izuzetnu, bar se nadam, izuzetnu predstavu u budućnosti. Intenzivna saradnja između dve najrazvijenije opštine u Sremu, Inđije i Stare Pazove, traje godinama unazad i ogleda se u brojnim oblastima, te se nadamo da ovim projektom iz oblasti kulture produbljujemo našu dugogodišnju saradnju. Kulturni centar Inđija i Centar za kulturu Stara Pazova su uspešno sarađivali u prethodnom periodu i ostvarili značajan broj zajednički realizovanih programa. Iskoristit ću priliku da vas sve pozovem sutra na premijeru predstave u Akademiji 28 u Beogradu, a zatim i na inđijsku premijeru predstave koja će se održati naredne subote 9. aprila u Kulturnom centru Inđija sa početkom u 20 sati. Hvala.